Sačekaj, Mićko. Ako nećete ventilatore, nema ni kafe. Ima ko da sarađuje sa nama, drugovi. Ima, doviđena, prijetno. Da se mi ne razgovaramo ovako šazicu, vidimo se mi večeras na pićence i na neki roštilj i tako to. Šojiću, zapamti ime. Oliver Nedeljković. Nedeljković Oliver. On ne sme da prođe. Šta ne smije? Hoće da rodi bebu. Ma kako bre... Oliver, muško, kakva bre beba ne sme da prođe ovo mesto što je prazno, ne sme da ga popuni. A zašto? Nudio mi je mito. 3 cigle. Zamislite, 3 miliona. On ne sme da prođe. Ja sam ovo morao vama da kažem. To je bila moja dužnost. Kako se on beše zove? Jel ostaje neki kontakt? Oliver Nedeljković, nije ništa ostavi. Čekaj, da pitam. Nedeljković Oliver. On ne sme da prođe. Ja mislim da ovo moja bila dužnost. Svakako treba sačuvati čist obraz, miran san, to je najvažnije. Redu, doviđenja Šojiću. Doviđenja, hvala. Kažem, to je bila moja dužnost. Kako se on beše zove? Jel ostaje neki kontakt? Oliver Nedeljković, nije ništa ostavi. Čekaj, da pitam. Nedeljković Oliver. Sačekaj, Mićko. Ako nećete ventilatore, nema ni kafe. Ima ko da sarađuje sa nama, drugovi. Ima, doviđena, prijetno. Da se mi ne razgovaramo ovako šazicu, vidimo se mi večeras na pićence i na neki roštilj i tako to. Prođe ovo mesto što je prazno, ne sme da ga popuni. A zašto? Nudio mi je mito. 3 cigle. Zamislite, 3 miliona. On ne sme da prođe. Ja sam ovo morao vama da kažem. Šojiću, zapamti ime. Oliver Nedeljković. Nedeljković Oliver. On ne sme da prođe. Šta ne smije? Hoće da rodi bebu. Ma kako bre... Oliver, muško, kakva bre beba ne sme da...